Televizija Pink je i u petak, subotu i u nedelju bila lider među komercijalnim emiterima u Srbiji. U petak sa udelom od 20% bili smo daleko ispred konkurencije. Programi sa milionskim auditorijumom bili su serija Mala nevesta, emisije Grand Show i Nacionalni dnevnik, koji je i dalje najgledanija informativna emisija svih komercijalnih televizija, i serija Ljubav i osveta. U subotu je Pink imao skoro duplo više gledalaca od drugoplasirane televizije. 2-milionsku gledanost imao je ženski baraž Zvezda Granda. U 11 najgledanijih našli su se i Nacionalni dnevnik, Magazin In i Kursadžije. U nedelju Pink je bio bez premca. Sa udelom od preko 20% naš program je pokosio svu konkurenciju. Drugoplasirana je bila televizija B92, a televizija PST je pala na 3. mesto. I u target grupi od 18 do 49 godina Pink je ubedljivo najgledanija televizija. 6 od 12 najgledanijih emisija svih televizija su emitovane na Pinku. U top 5 naše su se emisije Trenutak istine i Paparazzo lov. Slede emisije U ringu i prva epizoda kulinarskog show programa Prvi poslastičar Srbije, koji je odmah privukao milionski auditorijum. Nacionalni dnevnik i nedeljno popodne kod Le Kiš i ove nedelje beleže odlične rezultate. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.